ima jedan kucerak u Sremu. Zidan je od blata i zinata, s pogledom na jablanovo granje i salonom za plakanje. Iznad njega vinograd u bregu, podrum čuva kuće zvano Đole. Kuma su mu treznili od vina, pa je Đole sada Čina. Na današnji dan Branko Rešanin je upriličio da vam naše slave i slave njegove druge Ljiljane, rođene Kunić, prikaže ovu izvodbu iz svoga ciklusa Moji Sremci. Sada će Mića da govori stihove, odnosno Deo je zavljeno. Deo je zavljeno. Deo je zavljeno. Deo je zavljeno. Ništa ne će da bude zdravo u moj cipel. Pa nekada se naš narod zavljava ono, jedan ti broj godina prešao broj cipela, počeo si imati. Pa jesmo. Nici više kada ko čovjek pojezni ili pokinu. Kaj je sve to? A ono kad god, Dunav sam ovu pokinu. Dunav! Sad se očest prevara. Eto on omak nedelja. Zdravo lep dan, se ono pored, pa je to malo ko počistim šok. Ma nisi da će da vojni dva put metlom za malo, kad eto ti da boli šogor žika. Ajde šogore, šta si napu tu mladki metlom po šoru ponova mlad, ajde na pogledu smogu. Kakva jedna ne bilo je. Obrlatila nas ona nam pari obirti, pa ej, ajde, kad kako ono ide. Znaš, dopalo se njima kako to ja i moj šogor radimo. Ja njemu, spasi Bog, on meni na spasenje. I sad ovi pobojavi ne može da upamti. Pa još je dare, pa još je dare, pa još je dare, pa je bežno. Dok su oni zapamtili, ja sve zapamtili. I di sam došao, i što sam došao, i s kim sam došao. A oti mi će da moja di sad treba da ide, da ti i ne divam. Jedan padnje se onako, ali zdravo predremao se stavao. Znate, posle ja ovoma papuče izgleda stava, da sam baš na mojem godine hrvatsko ti ne ulem nisam krasno. Zdravo ne još bude. Mislim se, mi to je pot otac blesani, ako si ne pogrešu nogu nazvao, onda ti u redu. Pa ali ako nisi, onda ti se napravio. Onda su ti noge kazne. Gledim u mog šogora, više svoje dotaš ne budu. Ako njega po tom pitanju još gora situacija. Da ga pogled priupita, jer živu, brate, ko je ti leva, ko je desna, ko je štaka, ne bi spravio. Nismo mi čedo moje, ni naš šorak iz prve potrebe. I zašli iz Birtije, kad ide nekad je čulija. Evo, daca, to znate li u kom šor živim pitan po mi? Gledaj, da čudio matere zagleda, da će ne da najmanji. Pa ti se da vidite? Pa zna ja ko sam majka ti peva, a ja ne znam to što živim. Znaš čeno, kad smo u tom našem šoru, ono 50. godina prošlog veka, jedne ti kopali, nisu ni mislili da će nekad ljudi ovako. Moj li šor napi počupio, a ja... Jok. Što ovo kad sam ne vredo. Da će mi koga pomoći? Neće. Uvodio se onaj u gursu za platom, pa ne mrda. Drži on plato, drži plato njega. Zdravo se, vole do pa im se narastaje. Čuti on, čuti ja. Kad u neko doba, eto ti možeš ono reći bravke. I kad ti živi ga vidu, a on se odzorda onako ko mamu iz trezije, ono gleda, što se mita možda ovoga jedno mi ne može ide. Te pesme su jedno čovjek objavljene u Branku u knjizi, da, moje Sremci. A pesma o Sremicama kaže,
Senica. Plava, priča ili crna, jezika oštra, pardona nema. Preda pogada, hitra ko srna, temelje kuće i kamen srena. I kada plebi u bazni travu, i kada popa iskanja leđa, i kada maramom zabradi glavu, i kada kecelju na šepet veže. I kada kokoške smetlom tera, i kada zvezdana abrove nosi, i kada perši svaka mera, i kada celo šovu pronosi. I kada muze i siri mleko, i kada mužu i sveko opanke maže, i kada je žulja šta je ko neko, i kada jedu svašta daže. I kada samo dona moluje, i kada čisti od guna do šora, i kada je vesela, i kada voluje, i kada spominje sveca i stvora. I kada pravi kog sa sirom daši, i kada steže gužom s makom, i kada kuću okrene na traške, i kada ljuta odnosi svakom, i kad je doktorka, kad dušo leči, i kad je profesor kad srce uči, i kada greši, nikad ne greši, i kad za mužem muku uči. I kad je majka, svera večera, i kad je snaja hrabra i smela, i kad je svekrva pošto zapoveda, i kad je žena neuprotiva i vrela. I kada prepešiku za svadu sprema, i kada u crku nedelju proči, i kada je mnogo toga fali i nema, uvijek je gorda i prazna za oči. I kad se dotera da pamet stane. I kada kose rasplete guste, i kad te očeše sunce i grane. I kad ti probudi sve žene puste. I kad se zanom okrene svakom. I kada neko nešto pokuša, i kada misli da sve je lako, njoj ponos ne da, ne da je duša. Stenica plava, priđe do crna, jezika oštra, pardona nema. Preda ko mrad, hitra ko srna, temelj kuće i temelj srena. Pre svega prvo ne radicima da čestitam slavu. Ja znam kako ta slava izgleda, što sam ja rođen u Sasama, ali ipak mislim da je naš Sveti Marko, nema ga nigde. Kod nas je, kad je slava, bude najmanje 200 prijatelja sada. Ali nadam se da će biti bolje. Mislim, drago mi je što sam danas na Radinu iz prostog razloga što sam ja jesenas navršio 40 godina aktivnog bavljenja slikarstvom, za sobom ostavio preko 2.500 slika, blizu 300 grupnih izložbi, 50 samostalnih izložbi. Ovo je moja 51. samostalna izložba, znači drugi deo ciklusa, evo, tako je se desilo, a namjerno se desilo počinje iz Radina. Da iskoristim priliku da se zahvalim gospodinu Branku i gospodinu Miljevi na svemu onome što su danas učinili za naše mesto i za našu očinu. Radim kao mesto sa bogatom istorijom i tradicijom i ubeđen sam i svetom budućnosti se znati da cene ovaj gest. Gospodin Branko kao, mogu slobodno reći, ikona živa, ikona Srema i Vojvodine, zaslužuje ovu pažnju i zaslužuje da se o njemu još mnogo godina i decenije i vekova govori zbog svega onoga što je kao čovjek sa širokom sremačkom dušom učinio za Srem i za srpski narod. Želim vam dobrodošlicu u Neradin, pošto sam ja Neradinac, želim da se lepo osjećate na našoj seoskoj slavi i želja mi je da ove godine sem ikone koju je gospodin Branko zajedno sa gospodinom pokonio na nas, na našem selu i crkvenoj opštini, da ove godine imamo događaj vraćanja pre više od 3 decenije ukradene ikone koja se trenutno nalazi u Patrijaršijskom dvoru u Sremskim Karlovcima, a ubeđen sam i imamo dogovor sa vladikom Sremskim da će se ove godine vratiti u našu crkvu koja, kao što ste čuli, od 1732. godine postoji u našem mjestu.